Luka je tad bio 13,5 godina. Prvi trening gledao sam 15 minuta. Rekao, ajmo mi, Saša, posle 15 minuta da pijemo kafu i da nešto pojedemo. Rekao, dao Bog. Da mali igra, neki igra na miru. Rekao, ja sam dosta video. Rekao, dao Bog da ovi kažu ne. Rekao, ja ga vodim u Real Madrid. To je bio prvi put u stvari da si ga i ti gledao. Tako je. Ali mi je bilo dovoljno 15 minuta da mu kažem za Real Madrid. Mislim, Saša Dončić je živ, pa jedan dan kad dođe ovde može i da vam potvrdi to. To nije nikakav problem. Napisana je knjiga u Španiji. Javio mi se taj novinar. Ja knjigu još nisam ni čitao. Pričam španski. Prvi 10 stranica i mojih. Nadam se zasluženo. Zvao je i ovaj Vlado Stanković, familiju Dončić, on nešto hteo da piše, međutim, njega su odbili. Naravno, Vlado Stanković je moj dragi prijatelj. Zvao je i mene i već je mene intervjuisao. Znači, od mene je već bio dobio potreban materijal koji bi kasnije koristio za priču i sve. U svakom slučaju, završi se trening, ja i Saša se najeli, napili. Turci. Odlazimo na bazen. Oktaj Mahmudi nije im došao. Da je Oktaj došao, Oktaj zna košarku. Oktaj je otišao na Sejšele sa ženom. Srećom, kako se zove. Dolazimo na bazen u vilu tamo. Skinuo se Luka, skinuo se Saša. Saša je medved ovako ko ja, 120 kila i moje visine. Počeše da se hrvu, uhvati ga Luka i baci ga u vodu kao da je 10 kila. Ima snage i tada. Ja gledam ovako, rekao, majko moja, ova snaga ludilo i ovaj talenat.